savršeno sa slušanjem, možete li da neko... prošlo najbolje prošlo najbolje prošlo najbolje prošlo najbolje Da li smo saopštenje samo oko toga, da li novinar pišu... Izvinite, može samo izjava kratka vaša? A zašto je trajalo preko... Evo, možemo dve rečenice da se ne jurimo. Ja možete stati samo zvanično, pošto ste advokati, da nam kažete... Kad kažete sve protokola, da je nešto što ćemo nam. Nemamo, parlamentare, to nije pitanje za advokate. Dobro, pitanje za advokate, može samo za... Šta je Luka? Pitanje. On je rekao da će dobiti dokaze. Možete da kažete bilo šta.